puta ste pešačili od Kragujevca do Beograda? Zato što ste time hteli da skrenete pažnju na to što vi više nemate način kako da se izborite za svoju decu? Ili niste uopšte mogli nikako drugačije da stignete do Beograda neko peški? Pa, hteo sam da pokažem volju, želju da vratim decu. Obećanja koje su mene date, znači nisu ispoštovane, znači ni jedno od datih obećanja. Deca mi nisu vraćene, nisam mogao da ih viđam. Još je gora bila situacija. Pa danas je malo bolja situacija u odnosu sigurno nego što je bila. Decu viđa svake druge subote, svake druge srede. Što je inače i trebalo i bez ovog pešačenja i filma, jer je to sve stajalo praktično u tom zakonu i to su bila vaša prava. Mene su deca oduzeta 2015. godine, 17. marta. Zbog čega? Deca su oduzeta zbog bolesti žene. Vi ste u vreme kada su vam oduzeli decu imali posao? Ne, ja sam bio, privatno sam radio. Vi sad imate sve uslove da vam deca budu vraćene? Pa znate kako, sada je trenutno Centar za socijalni rad. Kada sam ispunio poslednji uslov koji su oni tražili. A to je posao? Posao. Uopšte niti se javio na telefon, niti žele da me prime. Dakle, vi sada imate situaciju da sve što trebalo da uradite, vi ste uradili, uprkos tome što je i ono što je tada trebalo, mnogo toga je već bilo urađeno, ali ako zaboravimo to, imamo ovu situaciju, oni se vama ne javljaju. Ne. Poslednje što su tražili, što su postavljali uslove da bi ih vratio decu, bio je posao. I to sam dobio, stalni posao, međutim, sada neće niti se javljaju, niti mogu da dođem do bilo koga iz Centra za socijalni rad. Iz vlade sam dobio broj. Gospođa Divna je bila Arsić kao zadužena za moj slučaj. Međutim, na tom broju niko se više niti javlja. U ministarstvu se niko ne javlja. Jedino ponovo da dolazim u Beograd i da stojim ispred vlade. Da li vam je film Otac? A snimljen je inspirisan događajem vašim, ličnim, istinitim događajem. Je li vam išta pomogao? Pa film mi je pomogao, prvo što mi je iskreno dao još veću snagu. Drugo, prikazao istinitu priču, ne samo moju, mogih. Ja pratim mnoge porodice, mnoge šta je dešavanje. Gde treba, stvarno decu skloniti, decu ne sklanjaju. Gde su vaša deca sada? Moja deca su u hraniteljskoj porodici u Topoli. Kakvi su hranitelji? Iskreno da vam kažem, hranitelji su fair i korektni prema deci. Koliko primaju za vašu decu? Bilo je tu problema, ali ja sam skrenuo pažnju, pisao sam žalbe Centru za socijalni rad, oni su to negirali. Uz moj razgovor sa porodicom, sve je to dovedeno u red. Recite mi, kolika je nadoknada hranitelja za decu koju, vašu decu? Pa ja, koliko sam upućen, da je oko 45.000 po detetu. A kolika je bila pomoć dok su deca živjela sa vama? 14.800. Po detetu? Ne, ukupno. Dobro večer vam želim, dobrodošli u novi izbor ili novo izdanje Izjave nedelje televizije Belami. Kako ste večeras? Nadam se dobro raspoloženi da zajedno sa nama izaberete i iskomentarišete pre svega ono što zovemo događajima u toku nedelje koji su, ajde da kažemo, nekako štrčali u odnosu na sve drugo što nam se dešavalo. A šta nam se dešavalo najviše? Dešavala se vakcinacija. I to je ono što je krenulo negde oko 20. januara. I sva je prilika da možemo da kažemo da se nekako ta organizacija masovne imunizacije stanovništva odvija bez većih problema. Kada uzmemo kao model Niš i ako gledamo Niš, tu je taj deo posla u borbi protiv virusa COVID-19 nekako organizovan i teče bez većih problema, nema zastoja, čak nema ni gužvi. Iako nisu svi od ovih 24.000 građana, koliko ih je do sada vakcinisano, došlo po svoju dozu vakcine tako što se prijavilo preko portala e-uprave. Ima onih koji
nisu stigli da se prijave, ima onih koji nisu znali kako to da urade, nisu imali nikoga da im pokaže, ali takvi koji su došli na vakcinalni punkt nisu vraćeni kući, već su vakcinisani i istovremeno prijavljeni na taj portal e-uprava. Ono što jeste činjenica da je sada, hajde da kažemo, vikend pauza, da masovne imunizacije nema za vikend iz razloga što je stigla preporuka nadležnih da se vakcinalni punktovi dezinfikuju i taj proces je u toku i u Nišu i u nekim gradovima na jugu Srbije, a verujem da je slična situacija i u ostatku Srbije. Definitivno je veći deo stanovništva, i tako da kažem, osvešćen šta znači vakcina u ovakvim situacijama kada imamo epidemiju, odnosno pandemiju svetskih razmera. Ona nam čuva život, a koliko smo mi bili pravo postavljeni, da tako kažem, prethodnih 10 meseci, mi smo otprilike izračunali da je to nešto više od 40 sedmica borbe sa virusom COVID-19. Da li smo, možda jesmo dali sve od sebe, ali koliko nam je, koliko su nam ti potezi zavisili od ljudi koji rukovode epidemijom, koji organizuju naše ponašanje, daju preporuke, daju, propisuju mere. Pa ako ćemo i o tome, i kreiraju kaznenu politiku ukoliko kršimo sve to što nam je preporučeno i određeno kao mera zaštite. Postoje ljudi koji jesu stručni, možda svih ovih nedelja unazad i meseci nisu mnogo pitani u vezi sa epidemijom i virusom koji nas je naterao da sedimo mnogo više kod kuće nego da skitamo. Jeste specijalista sudske medicine, inače bivši ministar zdravlja, profesor dr. Zoran Stanković. On je pozvan bio u jednu emisiju da govori o obdukcijama koje se nigde u svetu ne izvode, pa ni u Srbiji time. Bilo je sporadičnih slučajeva u određenim zemljama Evrope, a upravo su te obdukcije možda put da nađemo pravi lek ili, ako ne lek, barem pravi protokol lečenja onih koji su inficirani virusom COVID-19. Šta on vidi kao našu grešku generalno u Srbiji? I da li je ocenjuje, da li taj način naše borbe ocenjuje pozitivnom ili negativnom? Procenite sami u predlogu broj 1. Hoću da živim u ozbiljnoj zemlji. I ja se tako ponašam. Sa svog aspekta. Možda neko misli drugačije ili bilo šta. I red sam da tvrdim da svako neka se svako bavi svojim poslom. Ja kada gledam ljude na televiziji koji pričaju o COVID-u i o lečenju COVID-a, a koji nisu pogledali pacijente u svom veku, već se bave preventivom od kad su počeli osnovni rad. Ja sam bar radio dok sam bio trupni lekar u Peći i u Vojnoj bolnici Niš, tamo gde sam radio. Znači, radio sam nekih 4-5 godina kao lekar opšte prakse. Da ne bude da nisam uopšte radio. Ali kada vi pogledate da oni govore o lečenju, a ne leče ljudi. Znači, ajmo da vidimo, a kad neki govore o virusu, a ne govore mikrobiolozi. Zato i kažem, potrebno je i bilo je potrebno i dan danas da se nekim ljudima kaže dosta. To što idete 4 puta od jedne do druge televizije, to je druga priča. Možete da idete gde god hoćete, ali dajte stručnjacima da rade. Imamo ozbiljne ljude u zdravstvenom sistemu koji veoma prilježno svaki dan sebe izlažu o jednom naporu, a sve u cilju da se naši bolesnici izleče. I sve u cilju da ova zemlja bude ozbiljna zemlja. U to ime ja hoću da kažem. Mi imamo sve, prema tome samo trebamo sve da nazovemo svojim imenom
i da nakon toga svako radi svoj posao, izjašnjava se o svom poslu. Otkad je krenula epidemija, nekako tržni centri nemaju mnogo kupaca. Naravno, ne računam u taj period epidemije, onaj lockdown, kada ništa nije radilo. Ali kada smo se otvorili, bilo je ljudi koji su zazirali od kineskih tržnih centara i tih njihovih velikih robnih kuća. I čini se da je i sada onako sa rezervom po nekoliko kupaca u tim centrima. Ono što je interesantno bilo novinarima, a to jeste priča opet o vakcini, u Srbiji kao švedski sto možete da birate Pfizer-BioNTech, možete da birate Sputnik V, a možete da birate i vakcinu kineskog proizvođača. Pa šta vam se više sviđa? U stvari bi trebalo šta vam više odgovara. Jer sva je prilika da Sputnik V vakcinu, bez obzira na to ako ste rusofil, a imate možda nekakve sklonosti ka nekakvim alergijama, možda ipak nećete moći da je primite. U tom smislu pitali smo, odnosno novinari su pitali Kineze koji žive u Srbiji, ovde rade, drže te velike tržne centre, hoće li se oni vakcinisati protiv virusa COVID-19? Ništa ti jedni ljudi nisu krivi što je virus došao i u Srbiju, ali ajde vidimo koliko oni veruju svojim naučnicima koji su, čija je zemlja u stvari nama poslala najveći broj doza vakcine protiv ovog virusa. Hoće li se oni vakcinisati? To je bilo pitanje. Evo što su oni rekli. Predlog broj 2. Da li biste primili vakcinu? Da. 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 Ok, hvala. Kinesko, da. Da li biste primili vakcinu? Koja je sad došla. Jeste, ja volim kineske obasoze, da. Da. Ne lažem. A ne mogu sada kinesko, ne mogu ide. Kaže, ovo novo beglede, nema puno kineskog modelija. Da, ima ide, ta kineza puno ide, da. To kine loba, dobro, ne bolje. Ne. Ne, zašto? Nema vreme. Da ide. Sada treba javi telefona i još treba čeka. A ja volim ide, a nema. A ja ide bilo 3 dana, ja ide tamo čeke, ima 4 sata. A 4 sata nema, ne mogu. Ne to za mene, i negice ovako. A ne mogu sada. Ne razume. Drugalic kaže, sada nema puno vakcina, samo malo. Sada ja mislim ne idem. Možda druga sljedeći put. Institucija, poslanici pitaju ministre i ove nedelje je bila u Skupštini. Pitanja je bilo raznih, ali budući da još vlada izvesno nepoverenje građana prema vakcini protiv COVID-19, Dragan Marković Palma, narodni poslanik, bio je znatiželjan da dobije odgovor na pitanje da li vakcina, bilo koja, koja nam je u ponudi, utiče na plodnost. Jer, kaže, to brine mlade ljude u našoj zemlji, pogotovo one koji su možda u fazi kada razmišljaju o proširenju porodice ili možda da zasnuju porodicu. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je, odgovarajući na pitanje, rekao da nema potrebe govoriti o stvarima koje su najblaže rečeno, kako je on to rekao, rekla kazala, da. I mladima je poručio da slobodno mogu da prionu na posao. Bela kuga je i dalje pošast pored COVID-a
koja može da uništi Srbiju. Predlog broj 3. Narodni poslanik Dragan Marković Palma. Moje prvo pitanje je vezano za vakcinu. Siguran sam da ste i vi čuli da su priče da mladi ljudi ne treba da prime vakcinu, oni koji žele da prave porodicu, iz razloga što, ne znam, neka od vakcina nije dobra, pa da informišemo građane da li je to istina, siguran sam da nije, ali mnogo je drugačije kad neko stručniji od mene to kaže. Zahvaljujem. Ministar Lončar. Suviše dugo traje i ova korona i sva priča o koroni i stanje u kome se nalazimo i borba koju vodimo, da stvarno nema potrebe da govorimo o stvarima koje nisu potkrepljene činjenicama i koje možemo da kažemo najblaže rečeno da je rekla kazala. Ne postoji, znači prvi država, resor ministarstva, vlada, predsjednik, znači prvi bi mi izašli i rekli da postoji neki problem, da vakcina može da izazove neke posledice ili da nije dobro da je primi neko. Znači, samo da ne ulazimo u te teorije, kad vam neko nešto kaže da nešto utiče na, recimo, na trudnoću, na bilo šta drugo, ili ne može da se primi iz nekog razloga, krajnje je jednostavno. Samo tražite da vam pokaže gde je i kada to dokazano, ko je to objavio, ko stoji iza toga. Znači, evo, ja vas samo toliko molim. Kogod šta da vam kaže, za vakcinu ili za neki lek ili za bilo šta drugo, samo tražite da vam potkrepi činjenicama onim da je urađena studija na tome, da je to objavio, ne znam, ozbiljan medicinski časopis ili da je to prihvaćeno u nekoj drugoj državi ili da se tako gleda. Jedino tako možemo da izađemo iz ovoga i da ne pravimo sebi još veće probleme od onih koje imamo i da dovodimo građane u zabludu i ono što jeste. Ja mislim da je to jedini način i ako se budemo tako ponašali, najbrže ćemo izaći iz svega ovoga i ostati bukvalno zdraviji i sposobni da nastavimo dalje. Da pobegnemo malo iz ovog sveta vakcina, malo je ljudi iz sveta glume koji nisu bili šokirani vešću o svim tim zlostavljanjima, kako se to sada kaže, dece u školi glume Mike Aleksića. Jedan od njih je Dragan Petrović Pele, koji je i sam, hajde da kažemo, učitelj glume, profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, za koga je čitava ta priča došla kao grom iz vedra neba. I negde preispitujući se kako je moguće da ta škola tolike godine radi, da baš niko nije primetio da se tamo iza vrata dešava nešto čudno, nešto što je nedozvoljeno i kako to da niko nije ispitivao rad te škole i kako je moguće da niko, iako sporadično čujemo da su po neki ljudi i znali, ali nisu baš znali šta konkretno se dešava u toj školi na časovima glume. Kako je moguće da niko do sada to nije prijavio i šta je uzrok tome? Što su ćutali? Predlog broj 4. Ljudi pričaju svašta, rekla kazala. Toliko smo otuđeni već odavno da niko i ne pominje otuđenost više. Niko nikome ne veruje. Znate to vrlo dobro. Više niko ne pominje, otuđeni smo. Završen je ta proces. Mi nismo u procesu otuđenja. Mi smo otuđili sami od sebe. Mi više ne znamo ko smo. Ne mi, nego u svetu, to je globalni fenomen.
Da ne širi, mislim, otuđili smo se od prirode prvo, pa smo se otuđili jedni od drugih. Pa, znate ono, pričaju ljudi, kaže, ja sam srećan čovek, budi srećan ako imaš dva prijatelja, prava prijatelja. Ili jednog pravog prijatelja. Jer većina ljudi nema ni jednog prijatelja. Šta je to? Nema ljubavi. Razumete? Nema ljubavi. Mi pričamo samo o profitu. Mi samo pričamo o tržištu. O menadžmentu. I tim stvarima. Pa od toga se ne živi, bre, od toga se umire. Hoćemo svi da budemo robovi nekog menadžmenta, profita, potrošačke groznice, crnih petkova. Pa pomrećemo. Pa okej. Tako nas vidi Dragan Petrović Pele, a kako nas vidi novinar, publicista i rock kritičar, kažu živa rock enciklopedija, Petar Peca Popović. Za trenutak će nas vratiti ponovo na onaj moment početka masovne vakcinacije, kada nam se činilo da je sve nekako dobro organizovano i da će to teći prilično razumno i bez većih problema, zastoja ili već nekakvih gužvi. Međutim, vratit ću se na početak priče da u Nišu toga nije bilo, ali smo svedoci da su društvene mreže pre svega, pa i pojedini portali, bili prepuni fotografija, mislim, vakcinalnog punkta na sajmištu u Beogradu. Tu je bilo previše ljudi, čak mislim da je bilo više ljudi nego doza vakcina koje su u tom trenutku bile dopremljene za imunizaciju stanovništva. Sad sam možda ja malo i preterala, ali dobro. Šta nam se dešava? Šta je problem da ne možemo da budemo normalni, ako tako mogu to da nazovem? Predrag Peca Popović, predlog broj 5. Pa vidite šta se dešava oko vakcinacija. Pa smo napravili strategiju, jer smo doveli čoveka iz Novog Pazara, koji jedini nije bio obrukan u celom kriznom štabu, da priča kako ćemo se vakcinisati. Jer Batut napravio prioritete. Jer predsjednica vlade izašla i rekla od sutra na e-upravi se prijavite. I onda smo imali na sajmu ovo što smo imali. Imali smo gužvu kao na Gitarijadi 1967. Kad su svi navalili da uđu u najveću halu. A izvinite, zašto su neki teški bolesnici dalje čekaju? Zašto prosto se ne poštuje to? A zašto? Zašto je neko u jednom trenutku rekao možete svi... Pa zato da se prosto, zato da se dopadnemo, da ispadnemo spasioci. Pa zar ne bismo, pa ljudi vole red, zar ne bismo ispali spasioci? Ko voli red? I ukoliko... Ko voli red? Pa ko voli da čeka u red? Vi pričate o ovoj teritoriji da neko voli red? Ne. Pa vi morate i u samoposluzi da obiđete onoga. Morate da gurnete nekog da biste ušli u autobus. Nažalost, nažalost. Mi smo pojedinačno divni ljudi, ali kao narod smo neobjašnjivi. Ove nedelje imali smo i svečanost otkrivanja spomenika Stefanu Nemanji, srednjevekovnom srpskom vladaru. O impozantnosti samog spomenika neću previše pričati. Otkriven je na Savskom trgu, kako se sad taj prostor u Beogradu ispred ulaza u nekadašnju železničku stanicu zove. Imali smo jednu dramsku priredbu, imali smo konjanike i to je onako bilo simpatično za videti. Spomenik velikom županu prikazuje rodonačelnika srednjevekovne srpske dinastije Nemanjića sa mačem u desnoj i hilandarskom poveljom u levoj ruci. Sam spomenik i pre otkrivanja pokrenuo je žustre kritike u javnosti, ničim izazvano. I skoro niko se, barem u večeri otkrivanja ovog spomenika, nije osvrnuo na onaj umetnički deo programa.
U ulozi Stefana Nemanje našao se glumac, pozorišni i filmski domaći, Nebojša Kundačina. Lepe su to poruke. Ma šta ko misli o spomeniku, ali poruke koje smo čuli kroz taj umetnički prikaz, jesu da se zamislimo. Nama je to skrenulo pažnju. Bonus predlog. Sazvah ovaj sabor po Božijem nalogu i zato vas pozdravljam više kao otac nego kao vladar. Draga moja čeda ljubljena, svima vama je znano kako Bog svojim promislom postavi mene da vlada. Primih razjedinjenu našu zemlju i uz Božiju pomoć i snagu koju imađah, ne oblenih se, niti sebi pokoja dadoh, dok sve ne popravih. Dodah i u širinu i u dužinu. Srbija je sada slobodna i prostrana. Za svakog dobronamernog mesta ima, ma koje vere bio. A vi, braćo, imajte svoga sveca zaštitnika. Neka slava okupi svaku porodicu. I učinite to bez odlaganja. Odlaganje je podla zamka đavola. Vidim, braćo, kako je sve sujeta, ljudsko, što ne ostaje posle smrti. A život naš je senka, san. I kao što knjige kažu, put kratak je kojim tečemo. Reči moje da čuva vaše srce. I zato vas molim, čeda moja ljubljena, držite uputstvo moje oca vašega. Boga bojte se, cara poštujte, ne zaboravite milosrđe i držite čvrsto pravdu i bratsku ljubav među sobom, jer ko ne ljubi brata svoga, Boga ne ljubi. Jedinstvo, braćo, jedinstvo spasenja radi. I da, ovo je tabela, samo da se podsjetite ko se gde od predloga nalazi. Dakle, profesor dr. Zoran Stanković na broju 1, kineski prodavci na broju 2, Dragan Marković Palma i odgovor ministra Zlatibora Lončara na predlogu broj 3, Dragan Petrović Pele broj 4 i malo pre pogreših, ne Predrag, već Petar
Peca Popović na predlogu broj 5. Sada ste vi na redu, telefoni su otvoreni, pa ko želi da nam se priključi, može da pozove i da kaže svoj sud o ovim temama i da, naravno, kaže koji predlog bi možda mogao da ponese tu, ajde kažemo, titulu izjave nedelje. Dobroveče želimo našem prvom sagovorniku. Dobroveče, mlada damo. Pozdrav vama i gledalcima. Slobodan. Što se tiče bonus predloga, oduševljen sam. Ja da živim u Beogradu, ali nisam tome pristao, u vreme stariji sam, nije to bitno. To je spektakl i stvarno to treba pozdraviti kao, malte ne, kao reprizu istorije i to. A ovi koji kažu da nam treba, ne treba toliki spomenik, da drži mač umjesto krsta i ovo i ono, ja bih pitao, pa koliko su ti ljudi koji to kritikuju i koliko košta i što je pravio Rus, koliko su izložba posetili, koga ovoga vajara, slikara poznaju, jesu Nišlije, koliko su puta stali da se poklone Šabanu i Kalči kao umetničkim delima i tako dalje. A što se tiče ovih 5 predloga, apsolutno glasam za predlog broj 5, za Pecu Popovića. Roker je negde moja generacija, neuništiv je, ima pravilan pogled na svet i ostalo i želim vam svako dobro. Hvala lepo. Hvala i vama. Dobroveče kome? Dobroveče. Izvolite. Iz Vrnjačke Banje se javljam. Kako vi glasate? Pa sve su teme dobre, eto, šta znam. Evo, za nešto, ajde neka bude Mika u vezi ovog reda. Mike Aleksića. Aha, predlog broj 4. Pa ne znam koji broj, 4, ja mislim. 4, da. 4. Pa nije bilo do sad većeg medijskog linča do sad, nije zabeleženo do sad. Što se vraća na onu priču što je rekao Lončar, rekla kazala je, bukvalno to. Nigde se nije spomenulo, na primjer, da njena rođena sestra ide u tu školu 5 godina posle nje. To niko nije rekao, Anja Gavrilović. 5 godina posle nje je išla u tu školu. Kako to dete nije upozorilo svoju sestru, nije mi jasno. A već ovi snimci od pre 2 godine gde ona sa majkom na Kosmaju obilazi Miku Antića, da ne ulazimo sad u Mikine probleme da je čovjek operisan, da nema prostatu, da nije moglo da dođe do toga. Ovo, Boga mi, nije zabeleženo do sada. Svašta su pričali ljudi, i Više Krune je pričao svašta, i Janko je pričao svašta, ali ovako nešto do sada nije bilo. Inače, svi su predlozi dobri, baš. Toliko. Hvala vama. Dobro večer nekome. Dobro večer. Izvolite. Želeo bih samo da prokomentarišem u pozitivnom smislu ovo bonus predlog. Ono milosrđe, poštujte vlast, poštujte cara, ljubite bližnjeg. I to je jedino iz ovih, ako da uzmem ovih 5 koji su za glasanje i 6 bonus, jedino što je vredno u ovoj vašoj emisiji, tako da, mislim, voleo bi kad bi mogli da u 5 predloga neki narativni, nešto pozitivno da bude. A sve sa strane sedeći i kritikovati, kao što ja sad, ja pokušavam, vi ste imali divnu emisiju, međutim, ovo sad, ovaj koncert, on je užasan. On je, kao što je bolest svud u svetu, tako i predlozi su bolesni. Oprostite, ja ne mogu da dajem drugačiju ocenu ovoj vašoj emisiji, oprostite na slobodi. Naravno da imate prava da date svoje mišljenje. Hvala vama u svakom slučaju. Dobroveče, želimo vama. Halo. Izvolite. Ja mislim da je taj spomenik o Nemanji im trebao biti prvi predlog. Ja mislim da je to jedan događaj koji se dešava jednom, eto, 800 godina, 600 godina, koliko. I mislim da su ovi predlozi manje, mnogo manje vredni od toga, a ko ne zna istoriju i ko ne zna šta je ljubav i ko ne zna šta je
crkva i Biblija i šta je sve tamo napisano, da je mogao tako lepo to veče da nauči i od onog što je glumio Nemanju i od u predsjednikovom govoru, svaka im čast, samo je to trebao biti prvi i najvažniji predlog. Hvala vam lepo i laku noć. Hvala vama, prijatno. Dobro večer. Život Jeremić, drugi put se javljam, Vrnjačka Banja. Javljao sam se pre nekoliko nedelja. Dobro, kako sada glasate? Sjajna emisija. Hvala vam na tome. I vi sjajno izgledate. I na tome. Ama Nemanjiće, draga moja, pa čekaj, a odakle su mi postali? Odakle su mi... Znam, Mišli je voleo Benoviće, mi ovde Karađorđeviće, ali dobro, dobro. Ja volim Niš, mnogo godina, ja sam vas i prošli put rekao, mnogo godina sam radio, sam, jo, kod Karća sam dušo moja sedeo. Dobar narod, dobar. Pozdrav za Niš, za Nemanjiće, nego kako? Draga moja, sjajno izgledate, dobro vam je emisija. Hvala vama na svemu. Pozdrav Vrnjačkoj Banji, dobroveče kome. Veliki pozdrav Svetlana, vama i vašoj ekipi, veliki, veliki pozdrav. Prvo bih svega želao da glasam. Znači, to je jedan negativan ovu za dozvolu za pravljenje dece. Dobro. I htio bih da prokomentarišem, dakle... Statistički zavod je rekao svoje, dakle 40.000 ljudi se manje i ove godine rodilo, 13.000 ljudi je više umrlo ove godine u Srbiji nego u odnosu na prošlu godinu. Dakle, još 20.000-30.000 ljudi, a možda i više, se odselilo odavde. Dakle, to je to. To nam pokazuje kako i državi živimo. To što neko ne želi da gleda ono što se dešava oko njega, to je njegov problem i on treba da otvori oči za svoje dobro. Dakle, a što se tiče spomenika, kritike na spomeniku upućuju ljudi koji su urbanisti, koji su pisali doktorate, seminare, koji su urbanisti, umetnici, arhitekte i na neki način velike intelektualne gromade ove zemlje. Dakle, što se tiče govora gospodina Kundačine, koji je držao onda Stefana Nemanju, dakle, jedinstvo nije jednoumlje. Dakle, to što smo mi jedinstveni ne znači da moramo isto da mislimo. Ne pravda, nego pravo. Jednu državu mora da drži pravo, a ne pravda. Jer pravda veoma često nije pravo i nije pravo, a pravda ponekada nije nepravo. Dakle, tako se u današnjem svetu se ne može držati država na pravdi. Ne slušati cara, nego slušati Boga. A onaj ko ne sledi ono što piše u Bibliji, može da priča o Bibliji koliko god želi, koliko god hoće, to mu ništa ne vredi. Kao ni sam spektakl, kao spektakl. Spektakli ništa ne vrede kao takvi. Sa spektakla ne možete naučiti ništa. To je kao da uzmete slet u Severnoj Koreji, paradu na Crvenom trgu, u ovo što se desilo u Nirnbergu, onaj kongres, Hitlerove partije i tako dalje. Jel se može sa takvih događaja nešto naučiti? Pa ne može. To su predstave za narodne mase i ništa drugo. A mi ne poštujemo našu intelektualnu elitu i zato nam se ovakve stvari događaju. Zato nas ne zanima koliko nas košta, poživamo se na veru, a decu lečimo SMS-om. Dakle, god lečimo decu SMS-om, možete slobodno, slobodno da stanete ispred spomenika, dece će biti sve manje i manje, a vi možete slobodno da stanete ispod spomenika i da legnete pod njega da vas obeleži, mislim, kao nadgrobni spomenik. Hvala. Hvala vama. Dobro večer. Blaga pauza. Može. Dobrodošli nazad u izbor izjave nedelje. Nastavljamo tamo gde smo stali, dakle, vaše vreme teče. Dobroveče, želimo kome? Halo, dobroveče. Izvolite. Moje poštovanje
Niš je na liniji Miša. Vi stvarno umete da izaberete svake subote one prave predloge o kojima ćemo razmišljati, glasati i komentarisati. Ja dajem pozitivan glas za predlog broj 4 i želim da iskomentarišem sledeće. Nama su vrlo važni ovi sumorni dani i nama su vrlo važni prijatelji. Da li ih imamo, treba da se upitamo, da li mi pružamo onim drugima ruku i prijateljstvo? E, to želim večeras da poručim vašim gledaocima. A želim da citiram jednog našeg Radovića, jednog velikog umetnika koji je ovako napisao za ove sumorne dane. Pa kaže ovako, sumorni neki dan. Sad je dobro imati prijatelja jedinstvenog, vedrog, veselog, lekovitog. Da nas nauči šta je važno i šta je nevažno u ovom životu. Da nas lupi šakom po ramenu i da od tog udarca ozdravi. Nama je taj udarac ovih dana i u ovo vreme mnogo, mnogo potreban. Zato poručujem svim ljudima Niša, Srbije, da razmisle kog će sutra lupiti šakom po ramenu da bi ozdravio. Ja večeras toliko, vi fantastično izgledate i fantastično vodite ovu emisiju. Mnogo vam hvala i neka se ponose Nišlije vama, a neka Srbija zna da u ovom Nišu postoje takve dame. Hvala vam mnogo. Hvala vam na ovim rečima i hvala vam što ste nas podsjetili na našeg najomiljenijeg Nišliju, pre svega, na Radovića. Ajmo sa novim uključenjima. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovde Miki Bučovka ovdje. Ja bih glasao pozitivno za četvrti predlog. Dobro. Mada i što se tiče ovog bonus predloga, imam pozitivno mišljenje, da nema glasanja. Samo bih vam rekao, da smo mi sami krivi. Mi podižemo Nemanjiću posle 8 vekova spomenik, a jednom predsjedniku, kao što je bio Slobodan Milošević, kome sam ja tražio pre jedno 10 godina da su Prokuplje podigne spomenik, ali to je Toplica krvarila i u Hrvatskoj i na Kosovu i bila je sa ozljedom od 110%. Niko nije hteo da glasa u Skupštini kad sam ja tražio da mu se podigne spomenik i da se zove pokajnica. Mi koji Srbi izdamo svoj narod, svoju veru i prodamo parče za večeru, mi nismo Srbi, mi smo potorici. To ljudi ne shvataju. U Toplici treba da se radi i treba da se poštuje rad. Niti ko radi, niti ko poštuje radnika. I to mora da im bude jasno. Veliki pozdrav za moju Toplicu i za vašu emisiju koja je stvarno izuzetno dobra, Cetu. Izuzetno dobra. Izuzetno koja otvara oči ovim ljudima. I treba da postojite. I nemoj da vas ova politika savlada, pa nemojte ispred izbora da budete zatvoreni kao televizija. Nemoj neke stvari ljudi da rade. Mora da otvore oči. Mora da se zna ko kosi, ko vodu nosi, ko je pametan, ko nije. Politiku da ostavimo i politički više da se ne zapošljavamo. Verite mi, sad, mnogo je ljudi koji dolaze, koji su neznalice i dođu na funkciju i ne znaju šta. Ne znaju da ti narede šta da radiš. Veliki pozdrav za sve vas. Pozdrav i vama. Pozdrav Prokuplju. Idemo dalje. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Gordana iz Niša. Veliki pozdrav svima vama, Svetlano. Glasam pozitivno za predlog broj 5. I ove ljude koji se javljaju, ja ih i razumem i ne razumem i ne znam šta žele i ne znam šta hoće. Lako noć, prijatno. Hvala vama. Dobroveče. Thank you.
Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Za prvi predlog sve negativno. Negativno? Da, sve negativno. Sve? Dobro. Imate li komentar? Samo jedan komentar. Dok je više ove laži na medijima. Eto, to je samo to. Prijatno. Prijatno veče i vama. Dobro veče kome? Halo, dobro veče. Izvolite. Ja bih glasala za četvrti pozitivno. I rekla bih za bonus predlog. Zaista je trebao da bude među prvim predlozima. Jer ovo što je bilo u Nišu je izuzetno, u Beogradu je izuzetna stvar. Ovo nismo videli do sada nikada i trebamo da se ponosimo time što se dogodilo tamo. Hvala puno, prijatno. Hvala vama. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Četvrti i peti predlog pozitivno. Dobro. A komentarisao bih samo bonus predlog. Može. Mi iz naše najbliže istorije ne znamo podatke, a ovih dana sam se naslušao na televiziji o Nemanjićima i toj istoričari. Oni su bili visoki preko 2 metra, pa upetali su takve gluposti da je to stvarno šudno. Kao da su s njim išli u srednju školu. A megalomanija je nešto što je vrlo loše kod nas u Srbiji i sreće se na svakom koraku. Od vakcinacije, mi smo najbolji, mi smo najveći narod na svetu i tako dalje i tako dalje. Mislim da nismo. Prijatno i hvala. Hvala vama. Dobro veče. Imamo li koga? Ili smo nam opet linije zablokirane? Alo. Dobro veče vama. Dobro veče, Ceco. Izvolite. Evo ovako, pošto je sve ove vaše predloge su sve dobre, zato glasam za sve pozitivno. Dobro. Imate li komentar? A pomenuli smo decu ja gledam na televiziju ona žena sa ono dete što je po hendikep to dete. A ja sam prošle godine zvao, ne znam kad je bilo, aprila ili maja meseca, da se svim penzionerima samo po 10 dinara od mesečno odbije, to su 17 miliona mesečno, i da idu za tu decu tamo koja su ometena i za ova koja treba da se operišu, ono, međutim, to niko, što ljudi predlažu, niko to ne preduzima. Da. Niko da se time pozabavi, pa da. I hvala lepo i doviđenja. Hvala i vama. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ako je moguće prvo da glasam. Može. Glasam za spomenik. Dobro. I dao bi jedan predlog. Mnogo kasnimo, ali Toplica treba da ima da je isto takav spomenik Toplica Milana. Jer Toplica je dala dosta u svim ratovima za oslobođenje i za čuvanje Srbije. I zato zaslužuje Toplica spomenik Toplica Milana. Puno pozdrava. Ivana Kosančića. Isto i Ivana Kosančića. Da. Isto. Ima mnogo junaka, da vam kažem. Ali imamo i mnogo vajara, pa eto posla za njih i za one koji misle na takav način o našoj istoriji. Hvala vama u svakom slučaju. Dobroveče kome? Halo, dobroveče. Izvolite. Da li se čujemo? U programu ste. U redu, u redu. Želim da glasam za izjavu pod brojem 4. Pozitivno. Dobro. I jel mogu i za broj 5? Ma može.
Znači pozitivno u smislu da se slažem sa mišljenjem. Inače, želim da pohvalim vašu televiziju i vašu emisiju koju rado gledam svake subote. Hvala vam na tome. Hvala vam na vernosti. Idemo novo uključenje, verujem da od dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Glasao bi za predlog broj 4. Dobre. Za pitanje jedne gledateljke koja rekla da mi koji se javljamo ne znamo šta hoćemo. Znamo, hoćemo pravog prijatelja, živog prijatelja, ne prijatelja preko društvenih mreža. Ima ih hiljade i hiljade i hiljade, ali to nisu pravi prijatelji. Hvala vama, ako je to sve. Dobro večer. Pa za otvor Pirot ovde, za Aleksića pozitivno. Za? Aleksića, četvrti predlog. A četvrti predlog, dobro. Da. Pa, roditelji... Šta je rekao vaš sused? sada su one devojke, neka su bila deca, upisali su ih u školu glume, a mogli su da ih upišu u školu matematike, hemije, biologije, fizike, ali oni su se opredelili za glumu. Mi smo toliko talentovan narod po pitanju glume, da na svakom koraku možemo da vidimo glumce. Uopšte da ne moramo da idemo ni u kakva pozorišta, niti da gledamo filmove. Dovoljno je da se prošetamo gradom i svi nešto glume. A ovim glumicama koje napadaju bolesnog čoveka, operisanog, i medicina kaže da je on bio nesposoban za tako nešto, njima je potreban marketing da bi ostvarile nove uloge, plaćenije uloge i da bi postale popularne, jer očigledno nisu naučile da glume kako treba. Jer bi ih zvao Hollywood ili neke produkcijske kuće, renomirane. Pa dobro, ali Milena Radulović, ona već ima i internacionalnu karijeru. Koliko znam, popularna je i u Rusiji. Rusija nije mala zemlja. Pa možda je pala popularnost. Ne bih rekla. Ali dobro, to je vaše mišljenje. Hvala vam u svakom slučaju. Pozdrav Pirotu, dobro večer kome. Dobro večer. Halo, dobro večer. Slušamo vas. Htela sam da glasam za Palmu i za ovaj spomenik. Brojeve nisam pamtila. Htela bih da opomenem sve ove naše gledaoce, da smanje malo sa tim komplimentima da bi imali mogućnost da ostali gledaoci učestvuju u razgovoru. Da pomenem čak ako imam vremena onu gospođu koja je pomenula Bibliju. Pitam je samo da li staru Bibliju pominje ili novu. Pitam je samo šta, da li je Vatikan ima tu Bibliju, šta Vatikan krije, šta uopšte pominje Bibliju sada. A deluje mi obrazovano. Krije se samo laž i krađa. Ništa drugo. Hvala vama. Idemo dalje. Dobroveče. Dobroveče još jedan put. Izvolite. Ponovo svaka čast što ste dali bonus predlog i kad kod toga ne mislim nikom ne da držim lekciju i to, ali ona gledateljka koja je upoređivala tu manifestaciju sa kongresom Hitlerove partije i stanjem u Koreji, stvarno je preterano, izvinjavam se, a ponovo glasam pozitivno za peti predlog, znači izjavu Peće Popovića, a inače lično sam bio toga 25. januara zakazan u 15:01, došao sam pola sata ranije, a ušao sam sat i 15 kasnije, toliko je bilo to neorganizovano, jer se okupljalo tamo na jedno 4 mesta, a na SMS poruki je pisalo samo sajam i tako dalje. No, uprkos tome, znači kad bi se glasalo za događanje na sajmu neorganizovano,
neorganizovanosti i neupućenosti te stvari, to bi bilo negativno. Međutim, većina izjava je okej, a krivi su svi oni koji su nagrnuli nenajavljeni da se vakcinišu, što nije ni to loše, da se obavi taj, kako bi rekao, eto, zahvat, ljudi zaštiti i tako. Hvala lepo, laku noć. Hvala vama. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Hteo sam samo da vas sve pozdravim i da dam jedan predlog. Pa mi imamo pred kosovskog boja dosta junaka, za vreme i posle. Ja sam svima da se naprave spomenici, pa koliko košta, neka košta, nije važno. Hvala lepo, doviđenja. Hvala vama. Dobro večer. Halo, dobro večer. Izvolite. Jedan veliki, veliki pozdrav, Ceto. Prvo zdravlja svima želim. Evo, kao i ja da se izvučem iz ove samoizolacije. Ja glasam za četvrti predlog. Mm-hmm. Pozdravljam vas puno, puno. Želim vas svu sreću i pozdravljam drugaricu Dobrilu iz 9. maj. Hvala vama. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Zovem iz Novog Sada. Mm-hmm. Glasam za predlog za spomenik i samo želim da citiram našeg velikog pesnika i kompozitora Đorđa Balaševića koji kaže: samo lepo možeš ružiti, zavist valja i zaslužiti. Tako da i to puno govori u prilog onome kolika se fama i farsa digla u vezi sa spomenikom. A spomenik je veličanstven. Hvala vama, pozdrav Novom Sadu, dobro večer. Deto, dobro večer, Vranje ovde. Slušamo vas. Glasamo za sva četiri predloga pozitivno, predlozi su jako dobri. Čekajte, imamo ih pet. Pa i za peti pozitivno, a baš je lepo ceremonija koja je izvedena, otvaranje spomenika. A što se tiče, spomenik je dosta visok, 25 metra, ali ja mislim za 800 godina neki narod će možda titi našem pokojnom predsjedniku da napravio 150 metra visine, samo ne znam gde će mu biti lokacija. A da, za ove... Da parira tornju navali, da, ja sam nešto ne znam koliko je tornju. A za ove sledeće male predsjednike, kad je došla demokratija, recimo, neće morati da budu mnogo veliki spomenici, mogu i da budu veličine štrumfova. Hvala vama, pozdrav Ranju. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ovde je Ravna Vojvodina. Ravna Vojvodina. Ravna Vojvodina. Ne znam samo šta hoće, Kosovo je srpsko. Zašto zvoliti Albancima da toliko maltretiraju srpski narod? A Kosovo je naša, srpsko. Laku noć i hvala. Hvala vama. Dobre večer. Ako pauziramo. Thank you.
ulazimo u samu završnicu glasanja za izjavu nedelje, tako da ako ste se do sada premišljali kojem ćete predlogu dati glas, šta ćete komentarisati, možete to učiniti u narednih nekoliko minuta. Dakle, vremena ima za recimo dva puta po dvoje vas, ako budu brza uključenja, onda i može i više. A samo da ono što je primedba tehničara i tehničkog dela ekipe izjave nedelje jeste da su telefonske linije zablokirane. I sad ja ne znam kako ćemo ostvariti to uključenje. Da li imamo nekog na vezi? Nema. Ajmo da proverite svoje telefone, da li ste lepo prekinuli vezu, svi vi koji ste se poslednji uključili, da bismo mogli da završimo polako. Dobro veče. Imamo li koga? Imate Aču iz Zaječara. Pozdravljam sve. Glasam za prvi predlog i za palmu. Dobro. Imate li komentar? Divni ste, nemam nikad loš komentar za vas. Hvala vam na tome, ali to nije baš dobro. Dobro su ponekad kritike. Pozdrav Zaječaru, idemo na sledeće uključenje. Dobro veče. Da li smo blokirani? Ja ne znam da li ste primetili, ali sve vreme gledamo, verovatno se više krugova okrenulo kada su kadrovi grada Niša u pitanju, snimljeni neposredno pred početak emisije. Nema mnogo ljudi na ulici, što je razumljivo, jer je malo stepeni iznad nule, u plusu dakle. Ali je lepo zavideti da se centralni gradski trg i taj deo pešačke zone uređuje. Sada imamo drugačije klupe, tu će se još ponešto oko njih dorađivati u narednom periodu. Ono što jedva čekamo, to smo nazvali jedva čekanje, jeste rekonstrukcija mosta Tvrđavskog i koliko znam, gradsko rukovodstvo je, pa kažem, dalo, ajde da se tako izrazim, dalo rok da svi ti radovi budu gotovi do 1. maja. E, onda ćemo imati onako jednu lepu celinu. A videli ste i sami da ova LED rasveta i ove štedljive lampe nekako lepo ukrašavaju ovaj centralni deo gradskog trga, što je dobro. I bilo bi dobro da ceo grad dobije takvu rasvetu, jer kažu da ona štedi struju i time će malo više novca ostati u gradsku kasu koju možemo da upotrebimo za nešto korisnije. Doduše, to se neće dopasti EPS-u, ali šta da im radimo? Izmislili su štedljive sjelice. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Jeste dobro? Mi vas pitamo za koji predlog glasate. Za predlog broj 2. Za predlog broj 2? Da, za predlog broj 2. Dobro. Želo bih samo da vas pozdravim i to je to. Pozdravljamo i mi vas, prijatno. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Javim se iz Prokuplja. Glasam najpozitivnije za spomenik. Ja ne znam kojim to budalama smeta, kretinima, idiotima. Dobro, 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 dobro. Nemojte tako žustro. Oprostit ću vam samo zato što su astrolozi rekli da smo ušli u tu neku, kako se to zove, retrogradni Merkur vlada nad nama i nad našim razmišljanjima, postupcima i već čime. Tako da, nema veze. Ima ljudi koji vole, ima ljudi koji ne vole, pa sad, kako se ko opredeli. Dobroveče kome? Dobroveče. Izvolite. Glasam za predlog broj 1 pozitivno. Doktor je savršeno u pravu. Sve što je komentarisao, sve je lepo rekao.
a za Lončara glasam negativno. I pitam ga odakle on zna da vakcine ne ostavljaju posljedice na mlađu populaciju. Pa ne, on je rekao, evo sad ću ovako da vam kažem, ali niste ga možda pažljivo slušali. On je rekao da ne postoje naučni dokazi za tako nešto. I on se prema tome odredio i tako objasnio. Jer je tek vakcina krenula. Po čemu on može da tvrdi da ne postoje dokazi? Možda će biti dokaza. E pa sad, u ovom trenutku to niko ne zna, jer tako sam ga ja shvatila. U svakom slučaju, vama puno hvala. Još dva uključenja i tu stavljamo tačku, barem kada su glasanja u pitanju. Dobroveče vama. Dobroveče. Izvolite. Želim vam prijatno večer. Također. Mogu da glasam? Može. Svi ćemo pomrati, ali nećemo svi. Makom sirotinac će da pomre, ali kad bi Stefan Nemanja znao kako mu danas živi Srbija, I gde su mu sve ti njihovi borci, ti taj njihov narod, ako smo postali od Nemanjića? Mislim da su, da su Nemanjići, kad bi Nemanjići samo znali šta se danas u Srbiji radi, a postali smo od Vlakovića, od Đinđića, od Nikolića, od Vučićevi, svi smo mi Nemanjići danas u 21. veku. Nije zašto, po meni, ne znam kako je pisana istorija, ja tu istoriju ne znam, nisam učio u školi i da sam učio, vrlo sam malo učio, ali hoću samo da kažem, ovo ne liči na Nemanjići. Ova Srbija ne liči na Nemanjić. Ovo je katastrofa u Srbiji. Katastrofa jedna u Srbiji vlada da političari nisu Nemanjići. Pola su izdajnici. Pola su Srbi izdajnici. Dobro. Ajde, stavimo tačku. Poslednje uključenje. Dobroveče. Dobroveče. Htela bih da kažem da je ova super emisija. Pa sam za Pregled broj 1. A ovim ljudima da kažem da veze nemaju. Spomenike treba da pravi Niš, jer Stefan Nemanja nikad nije bio u Beogradu, a te pare su mogli dati sirote, bolesne deci, mladim ljudima. Laku noć. Laku noć i vama. I vama hvala što ste se javili. I sada bi trebalo da pozovemo, da, uz onaj retrogradni Merkur, gledam sad ovaj pun mesec i ona malo smeta. I evo tabele koja je tu samo da potvrdi ono što smo radili sve vreme tokom emisije, skupljali glasove, glasali. Dakle, otuđeni i niči Dragan Petrović Pele, koji nas je negde takve video, očigledno ne samo kroz priču o školi glume Mike Aleksića, ne samo kroz ovaj slučaj koji je uzdrmao, to je od početka godine, čini se, najstrašnija srpska priča, već nas je video, čini mi se, u svim drugim oblastima i da smo možda negde baš na toj prekretnici kada treba stavimo prste na čelo i da razmislimo, što reče jedan naš gledalac večeras, kome sutra lupiti šakom o rame i pitati ga kako si. Ajmo da čujemo taj pobednički predlog još jednom. Ljudi pričaju svašta, rekla kazala. Toliko smo otuđeni već odavno da niko i ne pominje otuđenost više. Niko nikome ne veruje. Znate to vrlo dobro. Više niko ne pominje, otuđeni smo. Završen je ta proces. Mi nismo u procesu otuđenja. Mi su otuđili sami od sebe. Mi više ne znamo ko smo. Ne mi, nego u svetu, to je globalni fenomen. Da ne širi, mislim, otuđili smo se od prirode prvo, pa smo se otuđili jedni od drugih. Pa znate ono, pričaju ljudi, kaže, ja sam srećan čovek, budi srećan ako imaš dva prijatelja, prava prijatelja. Ili jednog pravog prijatelja. Jer većina ljudi nema ni jednog prijatelja. Šta je to? Nema ljubavi. Razumete? Nema ljubavi. Mi pričamo samo o profitu. Mi samo pričamo o tržištu. O menadžmentu. I tim stvarima. Pa od toga se ne živi, bre, od toga se umire. Hoćemo svi da budemo robovi nekog menadžmenta, profita,
potrošačke groznice, crnih petkova. Pa pomrećemo. Pa okej. Hvala vam što ste i ove subote bili sa nama, što ste nam poklonili vreme. Hvala vam na vernosti i jedva čekam da se sretnemo ponovo u 9 naredne subote. Laku noć.